Mi smo stvarno radili pred prošlu grejnu sezonu stvarno maksimalan napor, smanjili smo sve moguće troškove kako bi cene zadržali na ovom nivou koje su bile prošle grejne sezone. Ja moram da kažem da najveći uticaj na cenu grejenja ima i taj energent. Mi imamo spremnu instalaciju i za mazut i za komprimovani prirodni gas. Verovatno će se i ove sezone gradska toplana iz više razloga, na kraju krajeva i finansijski, koristiti taj komprimovani prirodni gas. Postoje najave da će i mazut i svi ti energenti i derivati nafte doći da će doći do nekog poskupljenja. Sačekat ćemo, ja ono što mogu da kažem u ovom trenutku, da će toplana uraditi sve da zadrži cene na ovom nivou. I što se tiče početka grejne sezone, ja mogu da kažem da za sada nema indicija da ćemo menjati cene. Pratit ćemo situaciju, opet kažem, učinit ćemo sve što je potrebno da cene zadržimo na ovom nivou i da ne dođe do poskupljenja cene grejanja. Ukoliko dođe do značajnog poremećaja cena na tržištu energenata, naravno, obratit ćemo se osnivaču, napravit ćemo analize i vidit ćemo šta možemo da uradimo da bi cene zadržali na ovom nivou.